Sa prvým znacima proleća Aždaje krenula u posetu svoje najboljoj drugarici. Drugarice Aždaje su časkale uz kafu. Poslušala sam tvoj savjet i odnela svoje blago u Eurobanku. Ne samo da mi je blago na sigurnom, već sam dobila i super kamat od 6% i to unapred. E kako to misliš kamatu unapred? Ne moram da čekam kraj uročenja, već sam dobila kamatu na štednju odmah. Vidi kako sam se ponovila. I vi možete dobiti kamatu na vašu štednju unapred. Specijalna ponuda do 1. maja u preko 100 filijala širom Srbije. Eurobank EFG.